Pozdrav svima i bez sekiranja, evo nas u novom zadatku, a to je u novom videoklipu gdje imamo u stvari 9 zadataka. Ja vidim samo, evo ovdje, pauzirajte videoklip, pa prepišete ovo sve. Ovdje da vas malo iščeličim jer izvodi su jako bitni da znate i jako je korisno kroz školovanje, pogotovo ako ste na elektrotehnici, fizici, a to je kao da ne pričamo o matematici gdje ovo za njih treba da bude smiješno. Ovo je mi za sve vidjeti, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, i sad ne vidite ovo, možda drugi. Evo vidite kako se zove, ovdje vam je y jednako x na kvadrat podijeljeno sa x plus 1, znači ne vidi se od svetla sad. Evo ga, x na kvadrat, pa x plus 1, eto. To sve prepišite, pa pauzirajte videoklip, pa da krenemo, a sad. Radimo prvi zadatak. Dobro, vidimo, imamo deljenje. Po definiciji, y jednako u kroz v, jer su u i v neke promenljive. Izvod od toga, to sam već napomenuo u prvom zadatku, jednako je u prvi izvod puta ovaj menjivac v minus u, znači njega ne izvodite, puta v prim. I sve to kroz v na kvadrat. I ja sad to da uradim za njega, znači y prim jednako. I znači prvo x prim. Zašto? Zašto? U ovom slučaju mi je u. Ja recimo ovo je u, a ovo sve ovdje vam je v. X prim puta v, a u v mi je 1 manje x na kvadrat. Minus, sad x prepisujem, a izvodim ovu zagradu. Dobro. I sad ovo na kvadrat. Pa ovako se kvadrirate. Onda imate dalje da y prim jednako. Izvod od x je jednako 1, pa ću samo prepisati ovu zagradu. Znači 1 minus x na kvadrat. E sad, pišem minus x, pa kad rešite ovo sve u zagradi, gledajte, imate ono klasično u plus minus v, y jednako u plus minus v, a izvod od toga jednako je, evo, ovo mi je formula kad imate sabiranje nekih funkcija. S tim da je izvod od 1 jednako je 0, pa imate minus x na kvadrat, pa izvod od toga kad to izvedete, to je jednako minus 2x. Onda ovo kad rešite zagradu imate minus 2x. Podeljeno sa 1 minus x na kvadrat. Pa sve to na kvadrat. Ću ovo izbrisat. I sad rešavamo, znači y prim 1. Znači ja se nemam tu. Ovo mogu i slobodno ovako postaviti se. 1 minus x na kvadrat. I sad minus x puta minus 2x daće plus 2x na kvadrat. Podeljeno sa 1 minus x na kvadrat, pa opet sve na kvadrat. Gledajte, dajmemo da y prim jednako 1, ovo možete da napišete kao 1 minus x na kvadrat plus 2x na kvadrat jednako je plus x na kvadrat, znači 1 plus x na kvadrat kroz 1 minus x na kvadrat, pa to sve na kvadrat. Samo da vidim da sam ovaj ja dobro uradio. Jesam. Znači, ovaj zadatak je tačno. Pod 1 sam uradio. Ajmo dalje. Sad idemo drugi. Po drugi rekao sam kako se zove, imate x na
x na kvadrat kroz x plus 1. To je to. Ista priča ko malo pre, ista formula, ne mogu sad ono kad delite, imate to već ubeđa se zapisano. Onda idete x na kvadrat, pa to je prvi izvod, puta x plus 1. Pa onda imate minus, x na kvadrat prepisujete, ali izvodite sad ovo gore tu. Podeljeno sa x plus 1 na kvadrat. A ovo sve kad izvedete, znači dvojka pređe dole, a gore mi ostane 2 manje 1, onda imam 2x, onda ovu zaradu x plus 1. Znači, evo, x na kvadrat, izvod od toga vam je 2x, 2 manje 1, to je jednako 2x na prvo, a to je 2x, eto. Onda imamo da je minus x na kvadrat. I ovo je zapravo, gledajte, kad rešite ovu zagradu, imate izvod od x, a to je jednako 1 plus izvod od 1, znači izvod od nekog broja, izvod od konstante je 0. Onda imate 1 plus 0, imate samo jedinicu. I onda jedinicu, onda ovdje imate puta 1, a minus x na kvadrat puta 1 je samo je x na kvadrat. Onda imamo ovako, kroz x plus 1 pa na kvadrat. Onda imate ovako da y prim jednako, ovdje imam 2x na kvadrat, znači 2x puta x je 2x na kvadrat plus 2x, pa još imam minus x na kvadrat. Podeljeno sa, to sve ovo dole mi je x plus 1 pa na kvadrat. Y prim, sledi da mi je to jednako x na kvadrat plus 2x, zašto? Zašto 2x na kvadrat manje x na kvadrat je 2x, i to je samo x na kvadrat, i onda imamo dole x plus 1 pa na kvadrat. Da vidim da li je to tačno. Izgleda da sam negde pogrešio, sad ne vidim gde, znači ovo kreneš 2x, tako, ovdje je minus x na kvadrat, plus 1. Kaže, da bude 2x na kvadrat, ne. Znači ovo kad rešimo, to je 2x, pa onda imam 2x, to će biti na kvadrat, plus 1, to je plus 2x, jel' tako? Ovdje je minus x na kvadrat, x plus 1, ovo kad rešite, to je jedinica, samo ovo je 0, i imam minus x na kvadrat. Da, ali, ovaj... To bi bili x na kvadrat plus 1. Samo moment. Aha, ja se izvinjavam, znači za ovaj drugi tačno je, nego ja sam, sad sam pogrešio što ovdje bi trebalo da bude x na kvadrat plus 1. Nebitno, ja sam radio s x plus 1, ovo je tačno, ovo će ostati, idemo dalje na treći, znači ovo je tačno, ja sam pogrešio, izvinjavam se u prepisivanju zadataka, ali nema veze, idemo treći sada radimo. Nema veze, ja sam pogrešio, ali ubeđen sam da je tačno. Ako stavite ovako, možete naći negdje software, i tako dalje. Aj sad idemo y prim, isto formula deljenje, znači ide prvo izvod od ax plus b prim, i moram da napomenem da su a, b, c i d neke konstante. Cx plus d, pa minus
Onda ax plus d prepisujem. Pa puta izvod od cx plus d. Tako je, tako. I to sve podeljeno sa cx plus d na kvadrat. Y prim je dalje jednako. Gledam, ovdje mi je, imam samo x, izvod od, ovdje je konstanta, ovo sve, ovo zagradu kad rešite, ovo je konstanto, b, izvod od b je 0, ne mogu sad opet sve istupišnja. Sve kad rešite ovo imate, da je a, ovo prepisujete ovu zagradu, cx plus d minus, ovu zagradu prepišete, ax plus d, ovdje kad rešite sve imate samo c, zašto je izvod od c je jednako 1, a izvod od d je 0, i ono, već sam, ako niste gledali sve moje prethodne video klipove, ja vas po sajtu pogledate. I onda ovdje mi dole ostane u zagradi cx plus d, to sve na kvadrat. Ja, žalost, moram ovo sve tu da prepišem gore, nemam puno mesta. Y prim je dalje jednako a puta cx, to je zapravo a cx plus ad. Akcionarsko društvo, minus, a u zagradi, ili ne morate, ovo kad reč dobijete a minus a c x minus c d, podeljeno sve to sa c x plus d na kvadrat. Nastavit ću dalje vamo, znači ovo dalje nastavljam tamo sada. Vidim a c x i minus a c x mogu da skratim. I ostane mi AD minus CD kroz CX plus D, to je sve na kvadrat. Da vidim da sam... Aha, negdje sam, znate da sam ja samo pogriješio. Tu trebao sam da napišem B, izvinjavam se. Znači, umjesto ovog D, ja sam trebao da napišem B. I onda imam CB, znači ja se izvinjam, ovdje treba da bude CB i ovdje treba da bude CB. Znači, greška u prepisivanju, nema veze. Ostalo je sve tačno. Dobro, to je bio treći, ja se izvinjam što sam na gluposti grešim, znači na prepisivanju. Ali formule su bitne. Pod 4, imamo y jednako, y prim, krećemo ovo y prim, znači ide izvod od ovoga, koren iz x, pa izvod, onda idete koren iz x plus 1, minus koren iz x u zagradi, znači ovdje je množenje, morate shvatiti da je ovdje između množenje. Imate ovako koren iz x, pa plus 1, pa prim, zato što treba izvod od ovoga. I onda imate u zagradi ovo na kvadrat. Koren iz x plus 1 na kvadrat. Y prim. E sad, tablični integral, i to sam, to je već, to sam ono u početku sam već rekao da... Tablični integral koren iz x jednako 1 kroz 2 korena iz x i onda imate u zagradi koren iz x pa plus 1 minus koren iz x, jel tako, ovo prepisujem, i onda imate tablični integral je jednako 1 kroz 2 korena iz x, a ovo tu je konstanta tako da ne pišem, i to sve kroz koren iz x plus 1 na kvadrat. E sad, ja ću ovo gore da prepišem, gdje mi treba prostora. Gledajte, 1 kroz 2 koren iz x puta koren iz x, koren iz x i koren iz x će se skratiti, jer koren, imate koren iz x kroz 2 koren iz x, koren iz x, koren iz x se skrati, imate jednu polovinu. Plus je plus 1 kroz 2 korena iz x. Malo ružan zadatak,
Šta ja da mu radim? Sad ovo njega nisam dobro pripisao. Pa iz x plus 1, dobro sam ga pripisao. Majko moja, šta sad još? E da, i sad imate minus koren iz x kroz 2 korena iz x. Međutim, koren iz x i koren iz x se skrati. Jel' tako? I dobijem minus 1 polovinu. I to sve kroz ovo na kvadrat. Koren iz x plus 1 na kvadrat. 1 polovina minus 1 polovina se skrati. I ovaj dvojni razlomak, možete ovdje napisati jednu jedinicu, unutrašnji, sunutrašnji, spoljašnji, spoljašnji, ide prvo spoljašnji, 1, a ovdje dolinom 2 korena iz x, onda koren iz x plus 1 na kvadrat. To je bio 2102. Dobili smo kako treba, kako valja. Znači četvrti smo odradili, idemo peti. Skoliko je sati, bog te, pola 12. Peti. E gledajte, ovo je zapravo razlika kvadrata. Ono a minus b, a plus b, jednako je a na kvadrat minus b na kvadrat. Isto ta scena ovdje, možete da napišete da je y jednako x na kvadrat pa minus 1. I sad gledajte, y prim od toga jednako je izvod od x na kvadrat pa minus izvod od jedinice. To je dalje jednako 2x, ovo sve kad rešite, to smo već rešavali, minus 0, a to je samo jednako 2x. Znači što je izvod od konstante jedinice je jednako 1. Koji je to zadatak bio, majko moja, 103. I, eto, dobili smo ovaj. Znači, ako možete da skratite na ovako, da nema množenja između, skratite slobodno. Evo, nemojte se cimati. To je bio 5, a je sad 6. E, sad 6, ja mislim da ne može ništa. Mislim, mogli bismo, ali to bi me smaralo da, ne? Neko, ajde, uradimo. Suštini, pa šesti haos, gledajte, y jednako x na kvadrat minus 2, pa gledajte, koren iz x možete napišiti kao x na jednu polovinu. To je dalje jednako svaki sa svakim x na kvadrat. Aha, možete, x na kvadrat puta x na jednu polovinu minus 2 puta x na jednu polovinu. Jel tako? I sad gledajte, šta je tu scena? Imate kad množite x, kad su dve osnove eksponencijalne različite, onda samo 2 plus jedna polovina. 2 plus eksponencijalne, 2 plus jedna polovina, to bude... Znači 2 zajednički, 4 plus 1, 5 polovina. Znači kad riješite ovo, dobijete x 5 polovina, da je to gore. X 5 polovina, minus ovo prepišite 2x 1 polovina. Znači riješili smo kako se zove ova sve i sad možemo izvod da uradimo. Znači izvod jednako je, ovo pređe dole, 5 polovina, x na 5 polovina. Polovina manje 1. I minus, gledajte, 2 puta, i sad, ova jedna polovina pređe dole, to smo već onaj tablični integral, polovina, znači imate x na 1 polovinu manje 1. Da, to vam rešim sa strane, 5 polovina manje 1 jednako je 2, ceo 5 manje 2, to je jednako 3. To su jednako 3 polovine, znači y' jednako je, ovo mi je znači 5 kroz 2, x na 3 polovine. Minus, ovdje dvojka i ova dvojka se skrate, i onda ovdje ima x na minus 1 polovinu. Znači da što je jedna polovina manje 1 je x
I sve ovo kad rešite, dobijete ovako 5 polovina. Ovo možete da napišete kao i koren iz x na treći, pa minus 1 kroz x na kvadrat. Kao što minus, onda, ovaj minus ga tera da pređe dole. Opa, izvinjam se. Koren iz x, zašto je 1 polovina, onda ide koren iz x. Joj, ovi su ga tu nešto. Pet x na kvadrat. Svako. Is x. Joj, oni su tu nešto. Sanđa buljali. Nije što ja bi ostavio ovako, oni su tu nešto do kraja isterali, međutim, možete i ovako da uradite. Oni su dobili 5x na kvadrat, ali nešto, malo smo doterali ovo, ali nema sad veze, to nije izvođenje, idemo mi dalje. I sad imate ovako, pod 7. Y prim, vidite ovo je jedna funkcija puta druga, znači imate ovako 1 prim pa kroz t na kvadrat plus t plus 1, znači klasična formula, minus 1 puta t na kvadrat plus t plus 1 i to sve izvedete, podeljeno sa t na kvadrat, ovo sve dole, plus t plus 1 na kvadrat, evo. Haos. I sad gledajte, izvod od 1 je 0, i onda 0 puta ovo je 0. I onda imate ovako dalje, da je jednako minus, pa u zagradi, jedinicu neću ni da pišem. Ovo kad rešite, to je 2t, jel tako, svaki posebno, plus 1. A izvod od 1 je 0. Kroz t na kvadrat plus t plus 1 kvadrat, dobijete, i sad ne znam da li su ga oni ostavili, ovako, ko je to bio 2107. I dobijete ovo, evo, dobijete ovo. Osmi. E sad gledajte, sinus na kvadrat x možete da napišete kao sinus x pa puta sinus x. A po formuli y jednako u puta v, može, i izvod od toga jednako je u prim puta v, jel tako, plus u puta v prim. I to ćemo da uradimo, evo ovde, y jednako, i sad imate sinus x, pa to sve u zagradi, pa izvod od toga, sinus x, pa plus, sad imate ovo, sinus x, onda, i onda imate izvod od sinus x. Jel' tako? Po formuli, znači to je teško dokazati, jako je teško dokazivanje, dugo traje dokazivanje, to radi oni na FMF, matematičari, i da ovdje sam trebao staviti izvod. I sad, dalje jednako, izvod od sinus x po tablici je kosinus x puta sinus x, jel' tako? Puta sinus x plus sinus x puta kosinus, izvod od sinus x je kosinus x. Kosinus x. Nastavim, gledajte, imam sinus, kosinus x puta sinus x, a mogu da okrenem to sve. I onda saberem ovo, zato, zašto? Zato što su x ti. Znači x plus x jednako je 2x. Isto kao ovdje sinus x, kosinus x, možete da napišete. Okrenete sinus x i kosinus x, saberete s ovim, dobijete da y prim jednako 2 sinus x kosinus x. I ovo je iz trigonometrije, ovo je adiciona formula, rešenje ovoga je sinus od 2x. Znači, ovo vam je rešenje.
Dobro, i još tangens x minus kotangens x. Znači još po 9 da uradim. Y' i sad krećemo, odmah. Izvod od tangens x po formuli jednako 1 kroz kosinus na kvadrat x. To je onaj tablični integral. 1 kroz kosinus na kvadrat x. A izvod od minus kotangens, kotangens x jednako je minus 1 kroz sinus na kvadrat x. Sad gledajte, ovo stavite u ovu formulu i onda minus i minus daće plus. Znači imate minus pa izvod od minus kotangens x daće plus, je tako, plus 1 kroz sinus na kvadrat x. Pošto između njih oduzimanje, posebno ovo integralite, manje, izvodite, pa onda manje ovaj izvod. I pošto ovaj minus i minus daće plus, to sam sad rekao. Y' je dalje jednako, sad ne znam da li su ga oni terali do kraja, da vidim. Ili su ga ostavili ovako, ja se nadam da su ga ostavili. 2100. E sad, ovo je nažalost adiciona formula, pa ne znam, morat ćete da sačekate, oni su ovako dobili. E sad, mi isteramo ovo do kraja, sinus na kvadrat x puta kosinus na kvadrat x, znači puta između, imamo sve jedno koje je nedosad. Imate u gore sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x. Ovo je adiciona formula, sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x jednako je 1. I sad morat ćete malo facu da mi gledate, samo da vidim po adicionim formulama šta je, ne znam šta je ovo sinus na kvadrat x kosinus puta kosinus na kvadrat x, adicione formule, trigonometrija, samo da vidim da li je, da li je to to, ja se izvinjavam sad što me morate gledati zbiru, joj nemoj to sve, joj nemoj ovdje. Gdje je to moja majko, moja desti. Sad mi ne znam šta je sinus na kvadrat, kosinus na kvadrat x. Neće vas to baš ni puno smarati, možete ovako ostati. Sad po sebi ja moram da vidim da li sam dobro radio za datak. Samo sekund, da vidimo. Sekund. Ja, brate, da je ja moguće, ovo ne mogu naći ništa. Ne znam kako je TikTok, to je. Ali gdje je množenje, majko moja, sinus na kvadrat, sinus na kvadrat x, Što, sačekajte malo, samo da vidim, evo ovo, adicione formule, evo ima, ima i dosta. Sa onda da nađemo ovo sinus na kvadrat x puta kosinus na kvadrat x. Sad da požuri, brate, ljudi gledaju. Uđi. Evo, sinus na kvadrat, sinusi, sinusi. Ovo, brate, da li je moguće da nema ovo adiciona formula? Ništa, oni, sad ne znam, stvarno, sinus na kvadrat x puta kosinus na kvadrat x, po ovome,
Nemam pojma, znači, ja bi ostavio ovako, ne znam sad stvarno koja je adicionalna formula. Mislim da je ovo tačno rješenje, hvala što se ga vidimo se u sljedećem videoklipu.